Evo ja i Ivana smo tu, parada vojske i, evo sad smo oko, sad je koliko sati, oko jedan, pola dva, Sad je jedan i dvadeset. Evo prošli smo kroz rengen aparat i ja i Ivana, ja sam rekao Ivani da smo u logoru. I ja sam tačno osjetio ono, jer što je bio je rengen aparat, mi smo prošli kroz filter, ali ne možemo da izađemo dok se ne završi parada. Znači, ja, a ja sam u stvari shvatio da smo zarobljeni i da nemamo slobodu. Nemamo slobodu. I da sam u Grču. Mi svi smo u Grču. A ja i ti smo skapirali. Ali mi se borimo i mi smo jedini skapirali. A ovi svi drugi misle ovo ono, u stvari to je đavoljeva zamka. To je đavoljeva zamka. Znači, ne, zašto da budemo u đavoljevoj zamci? To ti kao onaj... Gledaj, trebala bi više da posvetiš pažnju paradi. Kad daš slaninu u pacov, uđe u pacov i onda ga zarobiš. Znači, me čuvaj. Ne znam da ga posvetiš više pažnju paradi. Da, da! Znači, ovo je zatvor za džedaje. Tu smo se zezali. Ali pamti pa vrati. I te sreća prati, Ivana. Evo, živjela sloboda u zatvoru.